Storović. Da, znači, pomenuo si jednog od ljudi iz tog pokreta. E sad, ova, ajde kažemo, da li postoji odgovornost za delegiranje ljudi? Znači, da li sad, ako smo ti ja neka ekipa i sad evo i Bojan naš kamerman, i ako sad mi delegiramo čoveka koji, na primer, da idemo po principu, ja ne dovodim u pitanje tvog, koga si ti doveo, ti ne dovodiš pitanje da. Mog i ostalo, i ako, na primer, ja dovedem nekog ko je očigledno, da kažem, prevarant ili izdajnik ili šta već, i ko napravi to što, u šta svi sumnjamo, što kažu, ne vidimo slona u prostoriji, da ja moram da snosim neku vrstu odgovornosti, ili prosto dovoljno samo da se pravim blesav da to nije ništa. Pa znaš šta, može da se praviš blesav, ali to ne vodi ničemu. Ako odnosi nisu čisti i ako se nema poverenja jedne u druge, tu već počinje da puca sve po šavovima i to brzo ode u prah i pepeo. Tako da, ponavljam, žao mi je što se to desilo, jer sam stvarno mislio da su oni nešto novo, nešto treće, kao što je moja Zelena stranka bila nešto novo, nešto peto, šesto, ali to ko Srba izvera teško prolazi. Odnosno, ovi koji drže vlast i ovi koji na vlast pucaju, odmah to buše. Ali može da su to neke službe, da imaju ucenjenog čoveka koga tako ubace, onda ga aktiviraju u nekom trenutku. Pa rekao sam malo pre, rekao sam. Jer ovom čoveku kome sam ime pomenuo, sigurno nije bilo tu mesto među njih, sedmoricom, kako ih Marić posprno zove, vitezova ili heroja Vuka, Miloša Obilića i šta je znam koga. Neko je tu ubačen i napravio je darmar. I to možda ne samo jedan, možda dvojica, trojica, što je sasvim dovoljno.